neke stvari, znaš, nemoj da se cimataš, lomiš, ono, znaš, ispoštovala si to, lupam, sutra veče ispoštuješ za kiflice. Dobijemo brašno i to. Prek sutra, brate, za doručak napraviš gibanicu, lupam. Znaš, brate, mi svedi nešto, ono, znaš, brate, evo, ispuštuj mene sad, hoću ja prek sutra gibanicu, ne sutra. Može. Sutra uveče pravi kiflice, obećala si, to je znači nedelja. U ponedeljak gibanica, eto.